dva meseca praktično pauze, to je sigurno iskorišćeno na dobar način. Pa evo, iskorišćeno je naravno i za odmor, ali i za velike pripreme koje su krenule odmah i za nove godine. Naravno, nismo imali tu mnogo ni neke pauze za odmor, ali jer takav je sistem takmičenja proizveo i takve uslove da moramo se prilagoditi njima. Naravno, i breme svega toga je i ta prva utakmica posle ove pauze, koja je, možemo reći, i najteža i najznačajnija utakmica koju ćemo igrati u ovom drugom delu, to je sa liderom na prvenstvu, ekipom Crvene zvezde, koja naravno svim našim ljubiteljima je poznata. Šta reći u svemu tome, da mi se nadamo se da ćemo to zadnji ovi dani pripreme uroditi naravno plodom i doći do te nedelje kada ćemo slaviti u ovom okršaju koji će biti. Bojne, eto, ti Zvezdu dobro znaš, u njoj si igrao Superligu, borbena ekipa sa puno kontranapada, šta možemo očekivati od Šamota u nedelju? Pa ono, Aranđelovčani mogu da očekuju ono što su i do sada gledali, a to je maksimalnu borbenost i posvećenost. Naravno, probat ćemo pobediti Zvezdu. Svakako prva utakmica i svakako najjača utakmica u ovoj sezoni. Zvezda dolazi kao favorit, trenutno prvoplasirana, dolazi kao favorit za titulu u jednom jakom sastavu sa Nenadom Perunčićem kao trenerom, znači jedna ozbiljna ekipa, jaka, dostojna šampionske titule. Naravno, mi smo tu da damo sve od sebe, a i znamo šta Zvezdino ime nosi. To je jedan od najpopularnijih klubova u zemlji, bit će tu publike i njihove, verovatno vatrenih navijača, znači očekujemo pravi istinski spektakl. Ono što je karakteristično za Zvezdu, to je da je neprikosnovena praktično na domaćem terenu, ali isto tako i Šamot se dobro drži. Eto, u prethodnih 15 kola jedina ekipa od koje su poraženi na domaćem terenu je Dinamo. Pa jeste, naravno, mi pokušavamo da držimo kontinuitet dobrih igara. Nije to lako kada u ekipi nemate potpuno profesionalne igrače, mislim, to je već onako izlizana priča da je veći deo igrača amaterski, da ima svoje poslove, mi dajemo sve od sebe, mislim, igramo ne samo za nas, igramo za ovaj grad, za ovu publiku, vi znate da su svi igrači, to svi znaju Aranđelovčani, i mislim da ta publika i taj neki odnos između publike i igrača koji je očigledan kada se dođe na utakmicu, daje i te dobre rezultate. Eto, prilika za mlade igrače, posebno eto, što može da bude i dodatni stimulans, RTS direktno prenosi ovaj susret u nedelju na drugom kanalu od 17.55, pa eto, sticanje i novog iskustva, ali i neka psihološka stabilnost, tako da sigurno će njima to puno značiti. To je sigurno. Mi smo jednostavno ekipa koja je spoj mladosti i iskustva. Ovo su jedinstvene prilike koje su mladom igraču dešavaju, ne svima u svojoj karijeri, da zaigraju prvo pred punom publikom, pred halom puno gledalaca, gde mislimo da u Srbiji više ne postoji ni jedan klub, niti neka zvanična utakmica gde se pojavi toliko gledalaca, a je to ne samo da se pojavi, nego iskrenih ljubitelja ovog sporta. To je jedno, a drugo, igrati protiv prvaka države, igrati naravno pred RTS-om, gde to je jednostavno svi mi bivši igrači, sadašnji igrači, to je san svakog tog mladog igrača i to je imperativ da još više rade, a i za sobom da povedu one koji su mlađi, da i oni jednog dana postanu to što su ovi sada. Eto, kada govorimo o mladim igračima, bit će tu sigurno i brojnih rukometnih stručnjaka na ovoj utakmici, tako da možda neko od njih sutra zaigraju reprezentaciju u nekom većem klubu, mada jeste cilj uprave da zadrži stare igrače. Pa jeste, mi smo poslali poziv Jovici Cvetkoviću, trenutnom selektoru naše rukometne reprezentacije, pa znate šta, ja bih bio presrećen kad bismo mi izbacili još nekog reprezentativca iz Aranđelovca, mislim da se to dugo nije desilo, a ima potencijala, a ovakve utakmice su baš prilike da igrači pokažu šta znaju. Ne samo da pokažu šta znaju, ja sam u karijeri igrao dosta ovakvih utakmica i jačih, i ja znam šta znači ovakve utakmice. Znači, na ovakvim utakmicama se postaje zvezda, na ovakvim utakmicama igrači urade ono što ni sami nisu očekivali da znaju, znači, to su utakmice koje jednostavno donose nešto nepredviđeno, gde praktično mogu da zamene čitavu jednu sezonu koliko igrači mogu da napreduju.
ovom prilikom želim da pozovem, potrebna nam je podrška, želim da pozovem sve ljubitelje sporta, prvenstveno naravno ljubitelje rukometa, da u nedelju u 18 časova u hali sportova, znači Šumadija, dođu da nas podrže. Potrebni su oni nama i mi smo njima. Mi smo deo ovog grada, naravno sve zajedno možemo da uradimo i sigurno možemo da uradimo. Sa sobom treba povesti i decu, ako je moguće, to su neka budućnost koja će nam pomoći da napravimo još bolje rezultate. Naravno, mi smo sada skromni, a možda jednog dana i ne budemo skromni, počnemo da razmišljamo mnogo dalje, a to da bi mogli mi sad, pošto radimo na svojim resursima, svojom decom, priznaćete, potrebno je sa zajednicom odraditi veliki deo posla. Znači, i potrebno, šta bih hteo još da kažem, potrebno je doći ipak malo ranije u halu, bit će gužve, mi očekujemo da će biti puno. I molim vas, ljubitelji sporta, Aranđelovčani, uzdržimo se, fer navijajmo, nemojmo da pravimo neke probleme zbog kojih bi mi sutra ili ovi momci imali slučajno nekih kazni i tako dalje. Znamo da to možemo da uradimo, ali mi smo zaista pravi sportski grad, pravi sportski radnici, ljudi i ljubitelji. Zato još jednom u nedelju u 18 časova dođite da pobedimo Zvezdu. I kakav god rezultat da bude, naravno mi se nadamo pobedi Šamotera, to veče ne završava sa utakmicom, šta sledi? Tako je, rukometni dan se ne završava samom utakmicom, već od 21 čas bit će organizovana takozvana sportska žurka ili rukometni dan u Slatkom srcu u Aranđelovcu, gde će biti organizovana muzika, bit će prisutni svi igrači Šamota, tako da ja pozivam sve građane, Aranđelovčane, navijače Šamota da dođu, tu mogu da se druže i upoznaju rukometaše.